putem Instagrama i Facebooka zaista dobijamo puno prijava za transformacije, ali nam je najviše drago kada neko prijavi dragu osobu. U ovom slučaju, a posebno volim valjda ženska prijateljstva, drugarica je prijavila svoju drugaricu kako bi joj ispunila jednu veliku želju. Evo o čemu se radi, upoznat ćemo sada Gabrijelu koju je prijavila njena jako dobra drugarica. Ja sam Gabrijela Krstić i dolazim iz Niša. Nekako se ne snalazim u ulozi kovrđave dame. Jednostavnije i dosta praktičnije mi je ravna kosa. Nekako se bolje snalazim sa njom. Mislim da mi je jednostavno teže uklopiti ovu frizuru i u styling koji inače ja imam. Ja ne znam šta treba da se desi da bi ja izašla iz kuće sa ovakvom frizurom, tačnije sa ovim mojim kovrđama. Jedino što leti puštam, znači dok sam na moru, ja puštam da se malo ono preporodi od maltretiranja. Treba dosta preparata, treba dosta vremena da bi se ona prirodno osušila, da bi te kovrđe bile zaista definisane onako kako treba. Drugo što je jako kratko, je forma koja je pristojna na glavi, po meni. Tako da morala bi na dva dana da je sređujem, što mislim mi svakako vreme ne dozvoljava. Meni je prijavila moja draga koleginica i dobra drugarica Aleksandra. I mislim da je upravo pokazala koliko razume moj problem kada je moja kosa u pitanju. Nekako ovo je i avantura, a i želja da probam da neko malo duže izvesnije vreme ne moram da brinem kakva će mi biti kosa. I evo nam Gabrijele iz Niša sa ravnom kosom. Gabrijela! Okreni da vidimo u kosu. Gabrijela, pre svega samo da ti kažem, ti si meni veoma lepa, lepa si žena. I sa kovrđavom, ali mi žene smo čudo kad za nešto zapnemo. Yes. Kaži. Yes. Da, to je ono prokleto što je tuđe, onda je draže. Da. I lepše. I lepše. Yes. Evo, čuli smo i u prilogu da toliko si od uvek u stvari htela kovrđavu kosu, jer prosto ne mogu da verujem da ti ne želiš ni da izađeš ako ti nije ravna kosa, ako se ne ispeniraš. Istina, zato što je prezahtevna. Znači, jednostavno, ja sam u ratu sa svojom kosom, ne snalazim se, mislim da mi je glava neuredna. Drugo, i kolege me čak na poslu zezaju, pa kakva glava, takva i kosa. Dobro, se šala. Prosto, naravno. Radiš u rektoratu, je li tako? Jest. U Nišu. Na univerzitetu u Nišu, u kabinetu rektore, tako da moje radno mesto prilično zahteva da bude uvek i sređena i uredna i da svaka dlaka bude na svom mestu. Ali sigurno nije bio uslov da ne budeš kovrčava. To mi žene više umislimo. Dobro, da. To je onako lični izbor. Da. Šta kažu deca? Imaš veliku decu? Pa jest, imam ćerku i sina. Dobro, sin je tinejdžera i ćera će sad uskoro, tako da vidjet ćemo kad budu videli, mislim. Mamu u novom izdanju. A muž? Pa, ja mislim da je on više ljubitelj ravne kose nego kovrč. Nekako ima i on više, mislim, navikuje. Valjda sam mu čudna. Da, jer jedino kad imam kovrđavu kosu, to je kad smo na moru, pa vidim da mi isto ponekad onako, mislim, začuđeno gleda. Ili to moja žena? Da, da, otprilike imam dve žene. Jednu za more, a jednu za svaki dan. Pa to je san svakog muškarca, da se ne lažemo. Dobio dva u jednom. Dobro, e sada, tvoja drugarica, nažalost, bila je sprečena da bude ovde sa nama, koja te prijavila, ali ja obožavam ženska drugarstva kada su onako prava iskrena, pa evo ja bih volila da je odavde pozdravimo. Naravno, veliki pozdrav za Aleksandru koja me prijavila i poljubac. Ne znam gde treba da gledam. Jako mi je žao što nije sa nama. Da, i meni je. Mislim, zaista opravdano sprečena, ali bit će prilike. Možda ja budem nju prijavila za nešto, pa ćemo onda
zajedno u duetu. Da se revanširaš. Tako je. Slađana Dopuđa, frizerka, je u stvari upriličila u tebi čast i mogućnost da dobiješ keratin na kosi. Njen salon se zove City Spa Retreat. Ja sam i na svom primjeru videla da deluje. Bila sam baš kod Slađe, tako da znam da si bila u dobrim rukama. Da vas pitam, da li on se dopada više onako kovrđava naša Gabriela ili sa ravnom kosom? Znači, ipak si u pravu. Pun pogodak. Zanimljivo. A da vas pitam isto, uzmite, molim vas, crvene i zelene papire. Žene, da li želite ili ste želele ponekada da imate totalno drugačiju kosu od svoje? Dakle, ako ste ravne, da budu kovrđavi i obrnuto. Baš me to zanima. Ko je želao da, ko nikad nije želao, ko je baš zadovoljan takav kakav je crveno? Da vidim ima li jedna žena koja je zadovoljna uvek svojom kosom? Zeleno, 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 svi su zeleno. Dakle, kao što vidimo, mi žene smo takve, pomoći nam nema. Pa onda hajde bar da se udružimo i da učinimo jedno za drugo što možemo, kao što ste vas dve učinile za sebe. Hvala vam.